Ти му коску, мъртаци си не ми никак видете му тренерци. Мора да са спортисти, вау, ютро на улици. Но си му тренер, куньо и се лако кречеш. Учаш ли надоле, парен би лако мечеш. Тренер Кастил, носене сви. Улице, брат и дух, 90 ти хтепеш. Кад преведеш реалан, добиеш рио. Не поем отреши, еха те стираш. E. Alo, brate. E, pa ajde dođi do mene, brate. Smorio sam se u patosti, je. Ne znam šta ću sa sobom i muzika mi dosadila i sve. Smorio si se, a? Pa da, bre. Smor skroz. A ja se smorio upišu. Aj, sad ću idem. Aj. Ćao, ćao. Desi, bre. Desi te, bra. U istu licu, brate, sedi. Sad ti gledaj kad sam snimao prvi film. Kakav sam kline bio. Sad ćemo da se igramo. Može, ide maca kod tebe. A ovo da nas nema da odmah, hajmo vidite da priču. Ej, zajeba. Ovo, ko je to? Ho, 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 ho. Ej, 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 ej. Oh! E sada možemo ide maca kod tebe. Može. Može, može. Ja, dobro ide. Ja vidi kamilja da sam. Ja vidi. Ja vidi. Ja vidi. Ja vidi. Brate, vidi kako sam bio. O, ova mala mi se uvijek sviđala. Tad sam bio bolji šmeker nego sad. Sad sam se skroz smorio. I ova mi se sviđala. Kako nije, bra? Sveo sam svakoj ribi da priđe. Pa pogledaj sad kako sam se zatvorio. Ne mogu te veriti. I šta kada šta ti se riba sviđa? Ma ona, brate, iz sedmog. A znaš je, Marin. Pa brate, ona je dobra drugarica s mojom ribom. Serio? Majke. Čuo sam da ide na takmičenje, vožnja bicikla. Pa ja ako znam da vozim bicikl. Pa to, brate! Mislim, idem jednu u garažu, znaš kako je, pravo. To, i da je osvojimo tamo, brate. I da pobedim. To, brate. Sigurno će da smo... Hajde da je sredimo, samo da zategnemo točkove i lanac i da je podložim. Hajde. Evo, Luke spasio te. To je ta mašina što si mi pričao, ne, a? Ti ćeš me spasiti. Ma dobro, je samo mora da mu zategnem lanac i točkove. Ma ću dogodim ja bicikl. Stvarno ne znam kako da ih priđem, imam strah od nje, a htio bi da je kažem, brate, sve, ne znam. Ma, samo ti ugađaj taj bicikl, samo ćemo vas. Ali mogu da ti opišem taj strah, kad je vidim, ja bi svi svašta rekao, a ne mogu, ne mogu stvarno. E, brate, skloni ruku samo od prvog. Ma sam, i mene je bilo strah, brate, ali sve dođe na svoje mjesto polako. Nema šta se plaši. O, pričali su mi stariji, brate, to je prvi put samo teško, posle platiš joj piće i priča, ko nam je. Samo ja to doživim. Ma da, brate, vidio sam neke likove što puši. Da li ja da počnem da puši? Pa zajebi to sranje, šta ću ti? Ne znam kako ovi matori menjaju ove ribe stalno, brate, svaki dan druga. A da bi šta ti je, moj burade već 5 do sat ima i na more ideš. Biće tu muke, brate, ili kako je vidio. A on kao, pff, opuštam se. A bit će tu dobro mašina. Dobre, brate. Baš se lupa.
Satovi nam nisu usklađeni. Pa uskladi, kovamo hoćeš da radimo, a ne dolaziš na vreme. Pa sedi sam, zašto gledaš se nekada? I ko sad ide prvi? Pa biciklista. Kako biciklista kad je kamion prvi? Ej, ovo dvoje, je učilo se moj, šta li rada? Ma, pusti. Idemo, pobedim, pa to. Ajde! Marina, Marina! Ajde nam, a? Marina, Marina! Najgleda! Treći se mi. Ovo prošlo. Ajde, Jana. Najgleda se mi. Bravo, Marina, svaka čast. Bravo! Pa šta, jedna greška samo? Na matematiku i ljubi čovječ, ništa nisam mogu prekažiti, mene u biluski ljubezu. Ništa. Opet Kela, yeah. Marina, ej! Sve. Sutra u četak odrasta. Yes! Uveri, brate. Prvi sudar, ej. Helikopter ili si poput kosilica? Ma nemoj da ga diraš, baš je ovako sladak. Ma ajdi bre, čale mu propasti me, bebe. Što? Ma ajdi, dva keca si ide, pes mi zabranio sve. Hrast. Ma ne mi tako zovemo kabinet za biologiju. Idi požuri, čekajte, na ljudi će se na tebe. Uf, Marina, Marina. O, dobro je, ne kasniš. O, ustadio sam sad, da ja sednem. A ti bi da sedneš. Ne, ne, stani ovde, malo ćemo da učimo. Znaš li koliko kosti ima ovde? Mislim da... Ne treba da misliš, treba da znaš. Kako se zove ovo kost? Pa nemoj da se smiješ da kažeš ovo. E, šta misliš kad bi ove ribe pustili u moravu? Viš, porasle bi. Ma ja ne znam, ne verujem. A mene više plaše one pirane. Šta je bilo kad bi neka budala pustila u moru? Kad ih vidim, neka jeze me uhvata. Će biti nešto njega? Znaš šta, bit će. Sad, naučila sam da se obraćaj, sad i biologiju, a posle idem na takmičenje iz matematike. Od bit će, dobar je. Nije loš. Nadletica. Kičma. Repa. Podletica. Znate, jesi, znaš ovo zove Karlošina? Ova Marina je čudo. Biologiju rastura, saobraćaj i to me naučila. Još ako krenem na matematiku, stvarno, ne znam,
Dobre, stati, jer mi više nisi s mojom. Hvala, to je najveće. Ima rebatice, kad sablje latiš se, ko preživi, neka priča, dar ga jeba.